Komentar je tipa ova zlata je zla i na teškim drogama. Mislim, Klea, da nisam zla, a što se tiče toga da sam na teškim drogama, droge nikada nisam u životu probala, niti ću, tako da, okej, možda tebi nedostaju. Valjda ne. Nadam se da nisi u tom fazonu, jer ne bi se uključivala na... Ne bi pisala ovakve stvari, razumeš da jesi, jel? Jasmina. Top familija iz Zlate Gotivna, samo da se malo manje dere. Ko moja, moja Bosanka. E, Jasmina. Ja se toliko derem, to jest vrištim. Da, ja ono što sam radila u Zadruzi je presmešno, jer umem da budem 15 puta gora, pogotovo sa svojim decom i mojim suprugom. Ja sam izvinjavam, ali je prosto tako. I ja ti se izvinjavam ako sam, mogla se smanjiš televizor, ali nema veze, veliki pozdrav za tebe, Jasmina. Ajmo sad. A da, ko, a nisam pročitala kraj, ko moja Keva je isto samo galami, garant je Bosanka. Nisam Bosanka, ali eto, pozdrav i za tvoju Kevu. Teja, meni ova Zlata, kad priča, isto Jelena Krunić. Dobro. Ima smisla, nisi jedina koja komentariše slično. Što se mene tiče, Jelenu Krunić obožavam i veliki pozdrav za nju. Ona me bila super prijatelj tamo, tako da ako smo malo glasniji, evo i tebi se izvinjavam. Verovatno ću se izvinjavati do kraja ovoga. Slušam Pain, YouTube mi kao recommended, pušta nešto što se zove Zlata Đurković. Nešto što se zove, to si potpuno u pravu. I ja često kad pustim kažem nešto što se zove. Ja ne znam šta je to, mislim da nisu shvatili. A ne moj mazohizam. Wow. Nikola Dimitrijević. A šta ti kažem ja, Nikola? Ja ovo što si rekao, nešto što se zove, si potpuno pravo. Jer ja, evo, s ovoliko godine još uvijek nemam definiciju ni ko sam ni šta sam. A izgleda je, ni posle ove zadruge neću imati. Tek sad ne znam šta sam. Ušla sam kao pevačica, sad nisam ni pevačica. Mislim, i oni što su me zvali više me ne zovu, s obzirom da misle da sad ja nešto koštam. Tako da ne znam da ću da bude pevačica uopšte. Ja sam primetila, Dolce Vita, ja sam primetila kad god neko ima nervni slom, Zlata uvek šapuće nešto i smiruje na uvu. Zlata ima te motivacione govore. Nekad delujem kao guru. Šalim se. Volim da ljudima pomognem kad su u nevolji. Bila sam jedini medicinski radnik u okviru zadruge, tako da svakome kome sam bilo šta šapnula na uvu, bilo je lepo i bilo je da nastavi da se bori. Što sam i sebi želala svakog dana. Dušanka Andrić. Zlata liči na Jennifer Lopez. Lažu. Jennifer Lopez to je preriba. A ja sam onako jedna... Nemam pojma. Neka srednje žalosna Srpkinja. Koji ste komentar ljudi u Zadruzi kad je ušla Subotička? Malo sugar mami, malo pismenosti ne bi bilo na odmet. Ja sam Zlatin komentar, kreće reality. Kad ja tamo ono međutim, tako ću odgovoriti na to. Jer ako treba, nema potrebe. Princes i Krofna. Ili ti Princes Krofna. Kad porastem, hoće budem ribetina kao Zlata Đurković. Princes, ja ti to želim. Ja mislim da sam pročitala sve. Hvala vam najljepše. Prijatno doviđenje.